On je najbolje poznaje. Mladen Vuletić, bivši dečko Dalile Dragović, a sada već dobar prijatelj, oglasio se da domaći mediji otkrio sve tajnje o njoj. Opšte poznato da je Dalila ostavila svog još uvek zakonitog supruga Dejana Dragovića i ušla u vezu sa Filipom Carem, a kako je Vuletić njen bivši dečko, on tvrdi da je najbolje poznaje. Međutim, to nije sve. Mladen je prokomentarisao i ostale dešavanje u realitiju Zadruga 5, između ostalog Maju Marinković i Marijanu Zonjić, koje su njegove bivše partnerke, ali nije ostao ni imun na Marka Njuševića Janjuša i Mensura Ajderpašića. Deki bi sa njom uspeo sa Dalilom da je imao neki prekršaj, pa makar imao i da je prošao na crveno. Ona se lože na to. Ja znam kada sam ja donao papir da ti ne kažem šta je bilo tada. Oni su dali 2-3 hiljade evra za psa pomeranca koji je trebalo da bude mali, ali je postao vučjak. Batalio je zbog nje i Vere pršutu da jede. Ja sam pitao Davida, kada sam vidio taj članak, ja sam čuo za to, ali verujem ja u to. Znam kada smo bili tamo, ne znam kako su mu dali ime, kada primaš islam, zvali su ga Ramiz, a sad sam čuo da je dobio ime Damir, ne znam što da kažem. On je dalje pod crnom magijom, ali ću to izbaciti iz njega. Ne znam da li je pokušavala na meni, ali ja imam odbrambeni sistem. Ne može ona na mene to uzimaju slike, pa buše, pa ne znam ni šta uzima. Daleko im lepa kuća, pa se prekrastim. Vidim da mi fali par gaća, ostalo je, ali ona se je promenila totalno i nos, u stvari nos je operisala, ali usta i jagodice, totalno druga žena, nema sličnosti. Dalila je varala Dejana sa mnom, ona je išla, plakala kod produkcije, to je bilo na bazenu, to je videla moja bivša devojka. I sa Irmom sam se ljubio, sa njom ispod vode, Irma je pričala da smo se ljubili ispod vode, 5 minuta, istakao je Mladen Vuletić.